da pozdravim naše učenike, naše dobrovoljne davaoce krvi i da bismo na najbolji mogući način obeležili 14. jun, Međunarodni dan dobrovoljnog davaoštva krvi. Pre svega želim da se zahvalim učenicima koji su se u velikom broju odazvali na naš konkurs Krv život znači i uradili likovne i literarne nagrade i radove i ovom prilikom ćemo ih i nagraditi zbog toga, a to su inače i naši budući, nadam se, davaoci krvi. Imamo negde u saradnju sa svim školama već duži niz godina, jer se ovaj dan obeležava od 2005. godine, a ovaj dan je izabran iz razloga što je na današnji dan rođen Karl Leichtsteiner, odnosno čovek koji je pronašao krvne grupe. Iz tog razloga se je uzet ovaj dan kao međunarodni dan, a inače maja meseca je naš nacionalni dan. Povodom toga želela bih sve da pozdravim i da pozovem sve ljude koji mogu da daju krv, da se pridruže, jer je to jedan od najhumanijih oblika pomoći. Ove godine, 14. jun se obeležava pod sloganom "Svako davanje krvi je poklon, pridruži se i ti."